Ljudi, dalje. Alal'te vi što ću vam ja nešto reći. Vama svaka čast, a Don Siniša je jedan veliki petljanac i lažov. On komu je god ušao nije ga podržao. Znači, ne može se reći za Don Sinišu da je respekt. Don Siniša je ne respekt. Znači, tamo da bi njega podržali. Mirza. Znači, ja to mogu reći, Mirza Hač kaže. Don Siniša je jedna velika karma. Samo jedan trenutak, brate. Samo jedan trenutak da ti brat nešto kaže. Znači, ovaj meč dobio je Davud. Znači, cijelo vreme je dobio Davud. Allah, i na kraju ušao Siniša, patao protiv Davud, za da izgubi Davud. Evo to da ti kažem ja. Davud je pobednik. Dobio svoj meč. I Kroatos je dobio svoj meč pošteno, momak pošten fin, a ovo su oni ciganska posla što rade, ovo ne valja. Znači ja ti kajem Siniša, slobodno na mene, ti si jedan kejer obični i ti nemaš poštovanja prema nikom. Sa mnom je završio.